Ovo je sladak kupus sa jagnjetinom na Sarpijev način. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog video recepta i uživaj u istom. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Ovdje imamo 600 grama jagnjećeg mesa. Vi možete koristiti neko drugo, ali ja obožavam jagnjetinu i sladak kupus. Imamo jednu glavicu kupusa, imamo 2 šarge repe, imamo koren peršuna, imamo jedan crni luk, imamo par čanova belog luka, imamo par listića lovorog lista, imamo jedan paradajz. Potrebno nam je ulje ili mast, zavisi šta koristite. Imamo slatku crvenu papriku, imamo biber, imamo suvi začin. Koristit ću tiganj za prženje ovog mesa i moj čudotvorni ekspres lonac koji obožavam da koristim. Zašto? Skraćuje vreme kuvanja, nema mešanja, nema dolivanja vode, znači namestimo 45 minuta, na primjer konkretno za ovo jelo ćemo koristiti i ne pipamo ništa dok se to ne završi. Prvo šta ćemo da uradimo, začinit ćemo ovo meso. Znači ovo meso ćemo da posolimo, da pobiberimo, sve to lepo da utreljamo, da to meso lepo primi so i biber, a za to vreme ćemo da sređujemo i ovo povrće. Nećemo puno da solimo, jer ćemo kasnije da dodamo i suvog začina. Evo, kao što vidite, ovo je jagnjetina koju sam ja odkostio, znači ovdje nema kostiju, ovo je čisto meso. Pogledajte, 600 grama čistog jagnjećeg mesa koje smo pobiberili i posolili. Sada ćemo to ostavimo negdje sa strane. Sada ćemo da iseckamo crni luk na kockici, znači klasika. Sada ćemo da isečemo i šargarepu, ali ne na kotkice, nego ovako malo na sitnije komadiće, čisto ne bude ovako komadi. Isečemo koren ovog peršuna ovako, na par komada, može na 2 dela. Sada šta ćemo da uradimo? Oljuštit ćemo ovaj paradajz. Ima više načina ljuštenja paradajza, ja ću da ga oljuštim bukvalno kao jabuku. Nemam sada vremena da ga ljuštim vrelom vodom. To je napravite krstić ovdje, napravite ovako krstić ovdje i onda ga gurnete u vrelu vodu, izvadite ga i onda se lako ljušti. Ja ću ga ljuštiti ovako kao jabuku. To je najgori mogući način ljuštenja, ali ok, ja ću to sad tako to da odradim. Meni to nije problem, imam oštar nož i radio sam to x puta. Onako je bolje sa vrelom vodom zato što prećete da ga oljuštite, ali gubim vreme. Treba mi neka posuda da proključa voda, a ovako to ja brzinski odradim ovako sa nožem. Ne mora da ljuštim puno. Paradajz možete da koristite i kuvani paradajz ili onaj seckani paradajz koji ja obično koristim, onaj italijanski. Sada šta ćemo da radimo? Izvadit ćemo semenke iz ovog paradajza, to nam nikako ne treba. Znači ovo ovdje istisnemo ovako. Evo ovako. Isečemo ovako na sitnije kriške i istisnemo sve ove semenke. Naravno i ovo ćemo da odsečemo. Evo kada smo paradajz očistili, samo ćemo da iseckamo na ovako malo sitnije komadiće. Znači vrlo prosto. Evo, to vam je to. Ovo naravno bacamo, to nam ne treba više. Evo, sada ćemo da isečemo i ovaj kupus. Znači nećemo sitno da ga sečemo kao za salatu. Isečemo ga na neke krupnije komadiće. Prvo ćemo da očistimo, izvadit ću ovaj koren. Ovako. I onda možemo ovako da ga isečemo.
vidite, znači nećemo da ga rendamo kao za salatu. Otprilike na ovako neke komade. Sad ćemo to da stavimo u ovu posudu da je i paradajz. Da ne prljamo ne znam ja koliko posuda. Tako ćemo da odradimo i sa ovom drugom polovinom. Znači ljudi, ovo je vrlo prosto. Ako mogu ja, ovo može svako. Nema izgovora, kao ovo što bi ja volao da znam da kuvam, kao ti. Uzim pa probaj, ako mogu ja ovo da odradim. Ovo ljudi nije nuklearna fizika. Ako volite da jedete, a nećete da vam ko zna ko tamo sprema i ko zna kakve namirnice koristi, ovo nije nikakav problem. Ovo je jelo za par dana. Ovo ja sad skuvam i par dana sam miran. Ne moram da razmišljam o hrani nikako. Sada ćemo da sipamo u tiganj malo ulja ili masti, koristite šta vi već koristite, da se malo zagreje pa ćemo malo ovu jagnjetinu da propržimo. Ili već meso koje koristite. Evo kada se ulje malo zagrevalo, sada ćemo ovo meso malo da propržimo. Sa obe strane. Par minuta. Ništa mnogo. Dok se meso prži, ja ću ovako u ekspres lonac, neću da dodajem nikakvu masnoću, nema potrebe, dodati ovako pola kupusa na dno. Ovako. Poređemo. I pola crnog luka. Sad ćemo to malo, ovo što je ostalo kasnije, kad se ovo meso isprži. Znači evo, da pokrijemo dno, nećemo nikak ulje da sipamo, nećemo ništa, apsolutno. Sve će to da se sprema u svojim sokovima. Zato i koristimo ekspres lonac. Tu ću i da ubacim malo šargarepe, malo peršuna i neki lovrov list. Evo ovo meso ćemo malo da okrenemo. Lepo je zamirisala jagnjetina, ja obožavam jagnjetinu. Ovo inače možete koristiti i sa junetinom, sa svinjetinom, s piletinom, ćuretinom, šta vi već volite. Ovo ja ne koristim tako često, zato što je jagnjetina u Srbiji jako skupa, u Beogradu da ja živim, tako da ovo je jedan od omiljenih mojih specijaliteta, ovo je jelo koje je među mojih prvih 5 na kašiku. Jer ipak ja najviše volim jela sa kašikom. Evo, još malo ćemo ovo da propržimo. Evo, nakon par minuta, pogledajte, kada se meso malo zarumenalo, sklonit ćemo ovo sa strane. I sada ćemo da to meso lepo stavimo u ovaj ekspres lonac, komad po komad, što lepo da složim. Sad ćemo da idemo posle još jedan red kupusa, još jedan red mesa. Namerno nisam hteo da sipam nikakvu masnoću, ali nema potrebe, ovo neće da se zalepi. Dodat ćemo kasnije malo. Evo, pogledajte, dodao sam mesa, sada ćemo dodamo opet kupus, luk, šargarepa, peršun, lovrov list i ovaj paradajz što je na dnu i njega dodajemo. Ja sam to sve izmešao, tako da nema nikakve veze. Sada ću da dodam još ovog mesa. Pogledajte kako je to meso fino, raspustio. Milina Božja. Ko voli jagnjetinu, ali nije jeo sladak kupus sa jagnjetinom, obavezno neka proba. Sada ćemo da dodamo suvi začin. Nećemo previše da stavljamo, kasnije možemo da dosolimo, bolje nego da bude presoleno. Sada ćemo da dodamo papriku. I suvi začin smo dodali. Evo, sad ćemo ostatak ove masnoće gde se pržilo meso da vratimo u ovaj kupus. Eto, zato nisam dodavao masnoću. Sada ću u ovo da ulijem malo vode. Da speremo ovaj tiganj. I
tu vodu ćemo da isto ulijemo u ovaj lonac. Sad ovako, nagnemo lonac da vidimo koliko tečnosti ima, pogledajte. Ne znam da li vidite na kameri, ja treba bukvalno još vrlo malo da dodam. Dodat ćemo vrlo malo. Kupus, kada se kuva, on brzo kalira. Morate voditi računa kod korištenja ekspres lonca. Nikada ne sme da se napuni više od 2/3. Znači, ja ne prelazim ovaj ovdje šraf, nikako. Tako da, evo pogledajte. Koliko ima tečnosti, ovo je sasvim dovoljno tečnosti. Evo vidite, kada nagnem ovako šerpu. Ono će brzo da kalira kupus i spašće dole, znači ispod polovine. Znači nemojte da preterujete sa namirnicama za ovaj ekspres lonac. Sada šta se radi? Ekspres lonac se zatvara. I kada para izbije na ovom ekspres loncu, onda smanjujemo na minimum. Ovo će da se krčka 45 minuta, ne više. Poslije toga isključujemo ringlu, a možemo i da sklonimo ovako i čekamo da padne pritisak. Nikako ne otvaramo ekspres lonac dok je pod pritiskom. To možemo da provalimo vrlo brzo. Uzmemo ovako krpu i podignemo ovo, ako šušti, još je pod pritiskom. Znači ovo nemojte dirati nikako, ostavite, trebamo još jedno 10 minuta, znači posle 45 minuta kuvanja, kada vi sklonite sa ringle, on će još sigurno 10-15 minuta da se kuva jer je pod pritiskom. Tek posle 10-15 minuta pada pritisak i kada nema pritiska, onda vi možete da otvorite ovaj ekspres lonac, ali to ću vam pokazati kasnije. Dok sam pričao o ekspres loncu, zaboravio sam da ubacim beli luk. Znači ubacit ću par čanova belog luka, ovako vi možete da sečete, a i ne morate, možete i cele da ih ubacite. I ubacit ćemo malo bibera, jer i to sam zaboravio, pričujući ću vam o ekspres loncu. Pogledajte, kad krene da izlazi ovako para, sad će možda da lokne onako, sad smanjimo vatru, sada sam smanjio na najslabije i sad će to da se krčka narednih 45 minuta. Evo nakon 45 minuta isključit ćemo šporet i sačekat ćemo da padne pritisak pa ćemo da otvorimo ovaj ekspres lonac. Evo, opao je pritisak, malo se propladilo, otvorimo da vidimo kako je to ispalo. Evo pogledajte, nema puno tečnosti. Ajmo da sipamo u tanjir da vidimo kako je to ispalo. Evo pogledajte, sipam malo tečnosti. Evo ljudi, ako vam se sviđa recept, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, napišite mi obavezno iz koje zemlje me gledate. Evo, vrlo prosto kako se napravio sladak kupus sa jagetinom. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata. Puno pozdrava od Sarpija.